Ja som računal na vyš. Posunok! Što baš ja? Tako su rekli. Ali ja nemam nikakav, ni ljudski, ni profesionalni razlog da se upuštam u toliki rizik. Imaš pare. Ne za tebe, za Jelenu. Možda ima nade, ne ovde, ali u Nemačkoj. Bacili smo našu Milanku kod Nemanje. Ne javlja se ceo dan, a otišla da se nađe s njim. Hoćeš i nju da imaš na duši. Ti si kriv za ovo. Samo se pitan, kad ti je dosta? Ajde, skidaj tu kurvarsku haljinu da ti ne bio bičem odrala. Ajde u sobu za prisjećanje. Se podsjetiš malo. Prati me neka ekipa. Nemam pojma ko su. Prati ili ček? Nisu opet oni isti koji su ti napali Kijevu. Brzo malog ušetim pored taksija, pucaj u taksistu, a ti kreni do njegove kola ako pođe tamo. A ti pucaj u taksistu u svakom slučaju. Uradio nas je.